Dobrodošli u meditaciju koja će vam pomoći ako ste beogradski metro ili ako se nekada samo tako osjećate. U vas malo ko veruje, ali to je zato što Beograđani misle da nisu dovoljno dobri da bi vas zaslužili. Zauzmite položaj tako da vam jedan krak dodiruje Mirjevo, a jedan Makiš. Zamislite kako se svakodnevno punite ljudima iz ovih krajeva i oni vas oplemenjuju svojim osobinama. Na naprednom nivou moći ćete da se protegnete sve do Zemuna, ali strpljenja. Vi ćete u Beogradu biti kao i njegovi građani, spontani, nepredvidivi, uvek drugačiji, sa falinkama i dodacima koji nisu predviđeni, ali su originalni. U Beogradu vi niste samo prevoz, vi ste atrakcija, čudo bre. Morate da verujete da ćete biti. U beogradskom podzemlju mnoge su izbušili, pa će uspeti i vas. Krtice svašta mogu. Recite sebi, ja nisam neka tamo rupetina. Ja sam tunel na čija se oba kraja vidi svetlo. Oprostite Beogradu što vas do sada nije izgradio. Nije bilo dovoljno para. Sada će biti. Biće. Daće Bog. Stižete sa zakašnjenjem, ali ne vikavajte se, jer ovde sve tako funkcioniše. Vi niste u ovom gradu po kazni. Građani prosto ne mogu da vas dočekaju, a neki su već i kupili karte za vas. Recite sebi, Beograd je skoro pa kao Rim, leži na brežuljcima, kao London zbog smoga, kao Pariz jer ima kulu Beograd, a to je skoro kao Eiffellova kula. Sa kulom ću se baš lepo slagati, jer ni u nju nisu verovali. Zamislite da već vozite pod Beogradom. Osjetite te vibracije. Šine malo preskaču, ali to je namerno urađeno da vam ne bude monotono. Ne mislite na Beovoz. Taj matorac vam nije konkurencija. Nemojte da se ukopavate zbog jedne tako površne stvari. Osjetite pozitivne efekte vežbe. Vi vodite ovaj grad u Evropu. Vaše trase vidljive su i na površini, jer samo na njima niču nove i preskupe zgrade. Potpuno ste rasteretili gradski prevoz, barem tamo gde ste prošli. Za ostalih 80% grada, pa navikli su ljudi na gužve, a imaju i meditaciju za to.